Ljudi, kada vam kažem, izvinjavam se, ovo će morat biti iz delova, zato što ja sam konj nešto pritisnuo i sad probat ću da ništa ne pritisnem. Konj, kao što ste vidjeli, ovoj kravi, ovdje je došao drug, Maga. Maga će tebe da želi, znaš. Kad dobijem name pet, tebe ću posebno kako da kažem, da preimenujem. Htjeli smo da, nismo htjeli, ja sam htjel da radim ovo, sada, to, pip, pip, ovdje ne treba, pip, pip, to sam treba. Ok, evo sad možemo ako ovo nije noć, ja ne znam stvarno šta je. Šta si rekao? Ako ovo nije noć, ja ne znam šta je. No. Da, brate, pala mi noć, ako... Ne pitaj. Mislim, ovaj epizod ćemo promeniti put. Biće... Jel ti se stvarao zombi? Ne. Ok, biće... Jel imaš krevet? I... Hvala. Pa video si, vidjet ćeš u epizodi. Kako bi ovo izgledalo? Okej. Što je epizodi? To šta? Neću da ovo da stopiram. I da sve stavim onaj prošli video se uploaduje. Da se što pre uploaduje. Šta si rekao? Stavit ću onaj video da ide na YouTube. Hvala. Da ide na YouTube. Stavit ću da ide na YouTube. Tako da... Ne znam, dakle, neko mi predro vremena. Nešto... Ne, ono kad bolje. Možda pitam... Možda. Pitaj mi... Uvaga. Možda malo po nekim mjestima. Znate šta? Možda ovdje ispod ovih slika stavim. Kad ovdje krevet leti. Da ispod ovih svih stavim ovo. Ovo. Što kaže? Tamo li da ovo izgledalo? Možda ovdje, ne mogu se gotovo, ok. Ne znam, meni nekako izgleda... daje neki kontrast. Ne daje nekakav kontrast, ali nekako... Ovo je sve tek tako... No, to stvarno ne stoji. Ovo me nervira, kad mogu da skačem i da vidim sve što. Ne, to ću vam morati popraviti. Viktore, A? ćeš ti izbaciti što ćeš sve snimati? Aha. Dobro. Ajde mi reći ovako, kako ćeš sve snimati? Pa, možda GTA, ali San Andreas ili GTA 4, 5. Kad bude izašao GTA 6, možda bude snimao GTA 5. A to će sve biti popularno, GTA 6. Dobro, što ćeš dalje snimati? Pa, Hoćeš Agario? Agario već treba da izađe. Trebalo je, ali nije. Nešto se stalno dešava, laga mi. Ne, mislim da već... Šta ćeš još? Kako misliš da ću još? Snimati. Pa kako misliš da ću još? Da. Nisam ja magarac, sačekaj. Ok. Blago. Pa snimat ću ti tutoriala one kako napraviti, kako ove na YouTube izbaciti.
idu tu ću snimati, pa posto kad budem dobio kameru. To će biti sljedeće godine, kad budem imao više sabova, kad ne budem imao